video je trebalo da snimim u Rijeci pre nekoliko dana, međutim nisam imao kako, nije bilo tehnike. I rekao sam, snimit ću ga sa narednog putovanja. Nalazimo se u srcu štikle italijanske čizme u gradu Lecce. Kako nema ni ovde tehnike koja je adekvatna za snimanje ovakvog videa, koji treba da bude anti-reklama za ovu kampanju, ja ću samo ponoviti, reći prvo pa onda ponoviti. Emisija Kupek, emisija Kupek, emisija Kupek! Dobro, ne snimaš još? Snimam. E, kako snimaš? Snimam sve. A, ajde, zapali i ćemo... Jer Kupek podržava nezdrave načine života. A Dejan, kako se zvao? Nam je platio 1500. Zagovarite se, 1000 ili 1000? 1500 evra da bismo se pojavile u reklami ili reklamu? Se kaže. U EPP-u. Ali ja nemam pojma šta je to Kupek. Podržite Kupeka. Ne, nije, ne, aj još jedan. Nemoj, ovo nije dobro. Prekini snimati pa...